Koje moja dugovanja? Ej, nećemo se igrati. Koje moja dugovanja? Ovo nije igra za male klince. Koja moja dugovanja? Ej, Boškić. Ti da vidiš kako majka lavica pazi maloga lavića, ti to da vidiš, to je da se čovek rastopi. Uzme lavica malog lavića i samo ga liže, timari, čisti ga, očisti ga od parazita, sve ga ulepi u salivi, pa ga za onu kožicu uvati, pa ga odnese natrag u leglo. Ništa ga ne boli, a čovjek bi rekao zube ima tolke. Nevjerovatno. Pa to je meni čudno što je ona, da kažem, grabežljivac. Lav je grabežljivac i ona zakla sve što vidi, razumiješ, naskače. Ali ona svog malog lavića, ona njega mazi, što ti kažeš, liže ga. A s druge strane, kukavicu imaš, razumiješ, koja nije grabežljivac, koja je, da kažem, nema zube, jer je ptičije porijekla, ona ti potura jaje. Pa zato što je ona, kaže, zato kaže u narodu, kukavica kaže kad ti sleti na pogaču, kaže to je nesreća. Ali zato što mu je majka malog glavića prati sreća. Jer neke su majke posvećenije od drugih. Kako nisu, jer... Dobro, daj. A neke majke toliko se posvete svome detetu da iz njega izraste Glavati nesposobnjaković. Nema, to ti je tako u prirodi, Dragane. Ali i to je selavi, Dragane. I to je selavi što Španci kažu. To je u prirodi tako. Da. To je nešto na moj račun? Mislim, ali realno mađarski zid od žice, od 100 meteri žice. Usreću se. A i vas dvojica, šta se vi sad tu tresi? Berlinski zid. To je bilo nešto. Dobro. Mogu ja sa vama, Dragane? Idi pogledaj, ukucaj Berlinski zid, pa ćeš da vidiš kad se rušio. Ko je prvi na zidu bio? Karirano odelo, kovrđava kosa dovdi, brčine žute, morao sam se maskirati u Rudi Fellera da me ne prepoznaš Štazi. Šilovićka je išla s nama, imala je tamo u Kreuzbergu nekog ljubavnika, pa i ona tela da ide. Baba moja je išla, donosila od Varburga delove, prodavala posle na pijaci. Ja kad sam stigo, kad sam vidio narod čeka, oni nešto glededu, ja uzo onaj malj jedan stajao. Kad sam ja raspizdio, raspalo se sve, kakvi armatura pukla na 16 mesta. Dizali me, ovako me nose na rukama. Meni je Helmut Kohl lično skuvo kafu to veče, kaže daj da vidim te žuljevite ruke. Nisu baš žuljevite, a ne, ja radim u administraciji. Teško ti je maljem oboriti neki zid, pa ja se ne ide oborio. Poštovani gledaoci, salašarska otrovnica i Dragan Jove Torbica, čovek koji tvrdi da će za opkladu pojesti čitavu teglicu i oboriti rekord. Inače, salašarsku otrovnicu puni pakuje i proizvodi i konzumira Živan Rosavljević sa Pejićevi salaša BB, kod one srušene kuće živi. Dobro, pući mi baterija, znači molim vas samo malo brzo. Ajde, Đoko, pusti priču. Poslednji put pola teglice pojeo Šanjika Feldeđi 1978. godine, velika gospojina bila, nestalo mu oroš pište, pa uzo pola i pao u mrtvu komu u ledaru. Nije se probudio 7 godina. Ajde, Đoko, molim te, otvorite teglu i Izbrisala mi ljutina, izbrisala mi ljutina. Evo, samo prvo prozor mora da se otvori zbog strujanja vazduha, jer u pitanju je radioaktivnost materije. U pitanju je radioaktivnost materije. Neka vam je gospodinu pomoći i Marija. Šta je ovo jebote? Šu? Šta? Kako, pobogu, mislim, kako cijela da... Ne mogu više. Hoću da iziđem napolje. Zovem produkciju da iziđem napolje. Ne mogu više. Ne mogu više da izdržim ovo. Onda je meni šef. Ovo mi je najgore u životu. Nikada se nisam ovako ponizio. Nikad. Gore je ovo nego kad me baba uvatila u Beogradu, kad sam slušao Korni grupu pa me izvukla za uvo, pa nazad me vratila na Pejićeve salaše. Ovo mi je gore. On će na mene predmete da baca, zamenik arhivatora, na glavnog arhivatora predmete da baca. Ne mogu više ovo da izdržim.
Ne mogu s njim, on je govno. Ja sam sa svima radio, sa Sabom sam radio, sa Velinkom Hlačem sam radio, sa svima sam radio. Gura mi stirofol, gađa me papirima, on je najveće govno, Dragan je najveće govno, ja vam kažem. Na svakom koraku hoće da ti uzmu lovu. To je kao školovanje besplatno, razumiješ? Sve kao može da se školuje. Eno, Milica moja na ekskurziju, razumiješ, 3000 dinara, ekskurzija, 3 mjesta, Zoblatica, Palić, Subotica. Ja kažem, neš ići za te pare, kad je ona posla suzu, ja rekao, ići ćeš, ali Čači će tebe voziti. Neću da je odvajam od djece, ali neću da dajem tolike pare, razumiješ? Vezao je iza Vlad je, kupio onaj pojas od Joje, jebi ga jeftino, dao je liječku kapu da mi se ne izgubi na Paliću u onoj gužbi, razumiješ? Pa šta djevojčica je kika, vidit će se, razumiješ? I krenemo mi, razumiješ, eno iz Zoblatica na konjiće, ja stanem sa strane, pored Vlade, zapalim cigaru i gledam ih. 1, 2, 3, ajmo dalje, ajmo na Paliću Zovrt. Gledam ih pored Međeda, ja zapalim 1, 2 cigare. Ajmo ti, Milica, u kola, oni nek idu u autobus. I aj lijepo u Suboticu, razumiješ ti, nek vide oni što imaju da vide, ja lijepo sačekam dijete moje, kažem ja njima, vi idete slobodno autobusom, Milica, ja idemo na picu, razumiješ? Tako. A meni još na kraju ostala je ljedarka u džepu. Zamolio me Milon moj, Crna svadba, njegova prave novi album pjesme, razumiješ? Kod Joje malog u studiju, studij, zalijepili rod jaja, pa kao imaju studiju, razumiješ ti mene? Jer čača, pjevaj nam pretojeće vokale, a sad ja ne mogu reći, ja ne znam. Šta ću, znaju djeca kad su bili mali, sjeću se kad ja prvi zapjevam uvijek, razumiješ ti mene? I ajde, ne mogu ja njih odbiti, sve dobri momčići, razumiješ? I šta ću, otišao tamo u studiju, a da vidiš pjesama, mili Bože, dobrih pjesama, razumiješ ti mene? Krv mi je na usnama, mračni gospodar sada sve obuzima. Pa onda kad krene, gdje ga tražim sad, on traži me i nikad ga naći neću. Gdje ga tražim sad, on traži me, jedan od nas umrijeće. Jebote sunce, kako je to prašlo cijelo jutro, razumiješ? Komšija Boro poludio, pošto Joja je dolje u prizemlju pa nalijepio na jaja, pa kao ne čuje se ništa. Kud se ne čuje, mislim se ja, vrišti ko ludo. I završili mi to, kaže meni mali Jojin Čić, mislim nisam ja njemu Čić, ali on mene kao da mu jese, on brata nije imao nikad Joja. Uglavnom dao on meni teksta, dobar komad, razumiješ, 20 sata da se radi, da ja čitam, on će snimati. I šta ću ja, jebi ga, Đoko, ja prije nisam mogao doći. Pa dobro, pa sad ja kažem, Vuko, tako je. Pa pišu sve novine o tome, brat, pa i tebi će dobro doći. Ma bit će ti dobro iz Bokila, razumiješ? Ajde. Samo paze na kilažu. A ja jutros, Boškić, djec, čuda za doručkom u kući, torbica, mili Bože. Jadna moja djeca, šta sam ja njih naučio, razumiješ ti mene? Čito ova vijest, ovo s tim crvenim mesom. Jutro zatvorim frižder, jebote, šta im dati? Šta će oni jadni jest? Razumiješ? Pa ja nisam znao šta ću. Ja njih učim, to je jedna kultura crveno-mesna koja se zove i mi smo na to naučili. I šta ja njima sada dam za doručak? Razumiješ? Nema, to se promijenilo. Ja ne znam, ja izgleda živim u zabludi cijeli život i šta ja sad s njima da radim, razumiješ ti mene? Šta sa sobom da radim? Gdje ću čvaraka? Kako ću to jest sve? Daću vam razloge za još veću svađu. Da. Šta? Nemojte me tako gledati. Imam senzacionalna otkrića. Na pragu sam najnovijih senzacionalnih historijskih otkrića koja su otkrivena kod nas. Jer pronađeni su tragovi najstarije civilizacije u Evropi. Šta? Di? Ajde, pogađajte. Gde? Nije Boškićarilje, a nije ni Bosno, moja lepa, mila, divna gizdava, već je Vogošća. Vojvodina konju. Kakva Vogošća. Sve u novinama piše. Kaže, spektakularno otkriće arheološko. Evo, kaže, kod Kikinde iskopano naselje staro 6500 godina, a mjesec dana pre toga kod Novog Bečeja iskopana kašika stara 7000 godina. I šta nas uči? Istorija. Ta učiteljica mudrosti i znanja est magistrum vita est. Šta nas uči? Da je sve poteklo iz Vojvodine. Iz moje Vojvodine. Dok ste vi u Bosni,
jeli rukama i vi u Arilju, imali ste možda maline neke da uberete. Mi smo u Vojvodini kašikom. Puding, pa ovako. Malo se stegne gore korica, pa puding, pa ovako. Bravo, Kikinđani moji dragi. Sad su tvoji, jel? Sad su tvoji i Kikinđani i Banaćani tvoji su. A svaki dan malo pa ih pljuješ. Te tamo je najlošija zemlja, to nisu naši Vojvođani. Te oni imaju samo Kovin i Vršac, oni su fiju kroz njemačku kapiju, a sad su prekonoćno tvoji. Kad sam ja to govorio? Kad sam ja to govorio? Ja sam samo govorio da nema ti se, sve bi ovo Banat bilo. Da nema ti se, sve bi ovo Banat bilo. Da nema ti se, Pupin se javlja. Od danas će Čvarkov Đorđe, možda sam nekad i rekao, ne kažem, ali od danas za izvinjenje njima ovu ću kašiku kao simbol vojvođanske supremacije nositi oko sopstvenog vrata do dana posljednjeg. Ovako ću da okačim i evo ovako da idem. Ekstra. Dragane, molim te, prekriži noge. A ja? Šta ja da kažem? Šta ja da kažem? Pritisak mi divlja, em skače, em pada. Ne znaš uopšte koji lek da popijem. Koji lek da popijem, pitam te ja. Svaki dan da idem kod doktora, ovako puna čekaonica jer su virusi se raširili. Ne znam šta da radim, Dragane, satro me je prolećni umor. Ne mogu uopšte, molim te, prekriži noge. Molim te, prekriži noge. Hodam sad kao zombi. Pa jel čuješ da se žalim? Da li ja umaram kolege svojim problemima? Ne. Dobro, izvinite mi se, šta sad? Mislim, već proći više ovo prokleto proleće, majke mi. Istog trenutka će proći. Isto na dugme će ga uključiti na plus 40. Tako je vrijeme danas. Mrzim proleće. Razumiješ, 5 stepeni, sutra 40. Nema više između. Ne možeš ti kupiti mokasinice za vrijeme između više, razumiješ? Nema više toga. A ja žalim, ja sam cijelo pola ljeta proveo u onoj mojoj garsonjeri, nisam mogao otići, bio 15 dana samo u Zavičaju. Tamo je klima. Halo, baba, glavni arhivator Čvarkov Đorđe. Šta radite? Je li izvidio živan? Ništa, a? Sve na broju kod Bele. Pa sad mi kaže jedan kolega sa mnom što radi. Da, Bosanac. Kaže da se pojavila plava tečnost. Pa trebalo bi vidjeti da nije zaklo šampionsko leglo. Pa, znaš da on priča da imaju plavu krv. Da. Dobro. Pošalji ga pa mi javi. Šta vi radite? Farba Šilovičku. Opet farba Šilovičku. Pa sinoć je farbala u crveno, šta sad hoće? A sad hoće gospođa u plavo da se prefarba. 3 dlake ima i sad hoće da se... A di ste vodu prosuli, baba? Koliko plaćaš ti grijanje? Ajde, recimo. Pa ne znam, to tata, mislim, tata plaća, to tata plaća zato što smo se podelili mi troškove. Tata plaća grejanje za sve stanove, ja mobilne plaćam. Čuti, molim, aj molim te, čuti da ti ne bi račune u nosu gurmo. Čača plaća. Ne znam ja pojma. Ja ne znam ja samo telefon svoj da platim, ja ne znam pojma. Ma nisi ni ti kriv, šta si ti kriv, balavac, balavi. Ja sam budala. Ja sam budala što ja ne mogu na drva. Ja bi njega, da kažem, uzeo i kad svi hoće, Dragane, da žive u centru. Svi samo jure u centar da su što bliže centru, jel? Tačno da možete, vi biste se na Miletića ispopeli i na ruku mu seli da tu živite, jel? Pa ajde, izvolite, živite u centru, to je cena centra, dođite na selo. Dođi na selo da vidiš kako se greje, Bog te ubijem Kaljevu peć staru 300 godina. Ja kad nju založim, nema zime, druže, samo ubacim panj. Pol! Baba i Šilovička unutra, mal se ne osvešćuju. Ne možemo da dođemo sebi koliko je vruće, jel? Pijuču kao Ćurići. Vode! Samo se to čuje. A ja još jednu peć. Pop! Ne moraš ni tako. Evo ti Živana. Kostim gorile ne skida do aprila. Ima kostim gorile i ruke i noge i sve obuče se. Nema grenja, ne plaća. Ali mu je toplo. A gdje ste vi stvarno? Gdje ste vi izgubili? Šta se desilo? Ja si izgubio. Da. Nisam se ja izgubio, brate mili. Pa ja postavio ona gvožđa da vidimo čuvati neka životinja. Kakva gvožđa? Ma gvožđa, brate mili, ono za životinje što se vataju, gvožđe. Pa ja se vratio, vas nema, jebi ga, ostavili me na cjedilu. Ostavili te na cjedilu, kad je po nama počelo da pada i gradnje, i lišće, i plodovi, sve. A što je ona kišica mala, pa se vi poprepadali? Da, kišica, jeste, kišica metaka. Kišica metaka, idiote!
Pijani lovci iz Iriga bili u lovu. Mislili su da smo dva brava. Kad su udarili po nama, morao sam da bežim, nisam znao ni di teram, ni di udaram. Stao tek u Kameničkom parku kad sam vidio most. Ljubio ga kod da sam vidio babu, ne znam šta. Pa ja kad sam vidio gvožđe prazno, jeb ga, šta ću, ja uzeo napravio koplje. Moraš nešto uloviti. Jer čovjek u prirodi nema, glavna ti je snaga i da nešto se pojesti. A šta ja znam, rekao, mogu nabost neku sitnu divljač. Nekog zeku, nekog kunića, možda jazavčića, voluharicu neku. Šta ja znam, glodavca. Oni su onako hrskavi, slatko, ali su hranjivi. I šta ću? Krenem dalje, ja, razumeš, onom stajicom, ono lišće mokro, do one kišice sitne. Kad sam se ja pokliznuo, čovječe dragi, i direkt dolje u potok onaj što je nabujao. Mislim se u sebi, ako ovo preživiš, Dragane, samo mi je bilo glavicu gore da držim, razumiješ, da imam kako disati, jer ja plivat ne znam, razumiješ. Jedva sam ja, to je mene nosilo za jedan žbun, sam se uvatio onako i šta ću, vidim onaj jelen, veliki kapitan, veliki rog, uzjašem njega i on me izvuče iz šume, razumiješ? Uskoglava srna, karpelaus. A kad smo već kod hrane, di mi je šunka? Kakva šunka? Kakva šunka? Pa smo poneli moju šunku, što si rekao da ponesemo suvo meso, ako ništa ne ulovimo. Otkud ja znam, brate, gdje je tvoja šunka? Pa ja ne volim te vojvođanske šunke, ja pršt volim, meni je pršt, da kažem, ipak u mjeri to je kvalitetnije meso. Ja sam mrtav, ja ne mogu. Ajmo, Boškić, ma u pravu si, Boško moj, pa ko će to izdržati? Nije to za mnogo mlađe ljude, a ne za nas, čovječe, dragi. Ajde vas vozi, ajde. Jebi ga, 10 sati treba cijelu noć izdržati napolju. Ne onako Kornjača ti ušla u kuću pa si se uplašila. Pa ne boj se, to su obične kornjače, da kažem barske, one iziđu. To ti je ima oklop i onda imaš 4 nogice, ima jednu rupu, ono proturi ovako glavu, a nazad nije ono što si mislila, nego jedan rep. Šta? Ne ta kornjača, nego kornjača rade. Kornjača rade! Pa kako je saznao za našu adresu? Jebaću ti ko te napre... Baba! Pa šta, pa kako? Šta vas je? Sve zarobio i svezo. Vas troje. Joj, šta sad? Pa što ga nisi u plakse se udarila što smo vežbali? Kako te uvatio na krivoj nozi? Pa di ti je pištolj, mali? Di ti je damski pištolj? Za kartanje? Di ti je što si ga nosila u podvezici? Kako uzeo iz podvezice? Kako je znao? Baba! Nemoj baba plakati. Daj mi ga na telefon. Daj ti meni njega, ja ću s njim da... Dobar dan, želim, kornjača rade, dragi prijatelj, kako si ti? Pa šta, po čemu je sad problem? Ti baš na moju kuću da... Da? Razumem, kornjača rade, razumem. Da se reši predmet. Biće rešeno hitno. Dobro? Da ne smijem da zovem miliciju, da ne bi došlo do smrti 2 starije žene i jednog alkoholičara. Razumem? Kornjača, molim vas, nemojte ništa, nemojte da fali glad s glave dlake, ja? Kornjača! Kornjača, ajoj, šta je bilo, Đokar, ta se dešava? Uvatio Kornjača rade, uvatio moju mamu i Prašiloviću. I Žiku sve za jednim lastrišem. Ajoj, Dragane, šta da radim? Stani malo, stani, prekini. Čekaj, stani. Joj, šta da radim, baba mi je kad ti govorim, to je talačka situacija, ja sam to radio na fakultetu. Nemojte si Za odbranu Hoćeš Sarajevo. likvidirati! To bi ti želeo! Stani! Stani! Hoćeš baš da čuješ? Hoću. Hoćeš baš da čuješ? Hoću, reci. Pa kad je 99. godine bilo bombardovanje naše zemlje, volimo te otadžbino naša, od strane zločinačke NATO soldateske. Da? Nevidljivi avion, zločinačke NATO soldateske. Eksplozija. Taj nevidljivi avion od zločinačke, pokvarene NATO soldateske na čelu. Pa dobro, Đorđe, mislim. Dobro, kad su ga oborili, prvo je do njega dotrčao u bademantilu. Dosta debel čovek. Raosavljević 1. Žika. To se piše, ali se ne čita. Ma kakav Žika? U Buđanovcima, ne na Peći i Salašima, ali drugi što su oborili. Budimir Buda Raosavljević, čoveče. Zvani Buda Zlatni. Tako su ga zvali, lomljeno zlato je prodavaju od zuba, pretapo, da ti ne pričam. On uze krilo, 3x5 metari, odseče, odnese. Milicija kad je došla i vojska, ništa nisu primetili. Kako to Mislili su da je krilo se rastopilo gore u vazduhu, dok je pado kao komet. Ne, ja sam gledao, znači tu su Amerikanci su pokupili sve. Pa jeste, pa bilo je na televiziji, jer smo im predali sve, došli su i odneli su sve. Moj slinavko, slinavi, kakvi Amerikanci, čovječe. Pa to su Rusi pokupili sve. I razvili najbolju tehnologiju na svijetu, Dobro. u kojoj se još ne zna, ali čuće se. Ajde, čuti to. Najbolju bojica. tehnologiju za pečenje paprika, a?
Govno jedno malo. Dobro, slušajte me šta vam u govorim. Kanadu kad ih voliš toliko. Ja vam otkrivam... Vičeš, ti vređaš taj veliki narod. Ja sam naše gledao na uvjete. tebe, evo Ajde, mislim. čuti kad ja govorim. Ja sam ovdje šef. Šta je sad? To krilo, to je materijal. Što god, nema mu ravnog. Lično sam ga držao u rukama. Lagan kao pero, ovako ga okrećeš. Evo ovako. Ovako ga okrećeš. Jer to je krilo nevidljivo, materijal je nevidljiv. Izgleda kao da paprike same se peku u vazduhu. Jer je krilo nevidljivo. Čini se da nema ništa ispod. Ali vatra ispod. Vatra ispod pucka. Jer je on naseko žika, ode i naseče Bagremovu šumu. Tamo dole prema drumu gdje je čekao. I donese i založi. Deca gledaju, aplaudiraju. Misle da je mađioničar. 200 kila paprika stane na krilo kad se usija. To samo obrće ovako. Jedan red prvi put obrne i dva red obrne drugi put. Gotovo, skidaj. Hoćeš da puniš sa sirom? Hoću, puni. Jebi se. Spektakl, čoveče. Čitav Srem dođe to da gleda. Ne Srem, Gocevo Gostivar dođe da mu žika pravi pinđur. Gocevo Gostivar koji je čuven po tome. Jer oni nikad ne peru ruke. U tim rukama je stalno da idem pinđur bio. To je tajni recept. Ti imaš topli obrok koji iznosi od 2000 dinara. Jeste. Jedan ovaj žeton koji ja delim i Sreću delim košta oko 500 dinara. Dobro. Znači daću ti 4 žetona. Da. Nadam se da znaš zašto. Znam zašto nisam glup, znam da množim. I samo da kažem, nemojte vi mene da podcenjujete. Ja na Facebooku, samo da kažem, imam 3 miliona evra na pokeru. Najbolji sam u Srbiji. Pa šta si se onda stisao, izvedi devojke sa tim novcem? Ajde, elite, to je najbolje. Pa da, Ajde, odigramo više. igramo. Za početak, prvo svaki od nas mora da uloži... Znam, to se zove blind, ne bojte se, znam toliko. Poznavalaca. Ajde ovako, ja ću 3. 3. 3 po jednu? Ne, 3 samo. A ja samo jednu. Gaće ti se tresu. Jo, vidi debelog Savu. Uzeo za majmuna, popo se na granu. Jo. Čekaj, Đorđe. Olin. Pratim. Pratite. Šta imate? Poker! Čega? Kečeva. Kako kad ja imam jedan kec ovde? Šta? Ne poker kečeva. Imam 3 keca i 2 ova dečka. Znači fullova. Znate šta je ovo? Poker osmica. Kako di je osmica mamu jebala? Kako je ovo moguće? Najzad je došao i taj dan. Stvarno da čovek ne veruje svojim očima. Ajde samo, ja bih molio, ako možemo odmah da krenemo do banke preko, pošto mi sad trebaju. Pa nije još leglo, da kažem, na računu još nije leglo, nije proknjiženo kroz banku. Da, jeste leglo, stigla mi je poruka. Jeste, u istoj smo banci. Izvolite, ja ću za vama. Boškić, što kaže naš narod, ne bi dosta dok se ne podeli. Jel može možda da se podeli moj dobitak? Da ti kažem, isplatim u nekoliko rata. Može. U 2. Jel može u 2? Danas 2000, a 131 dinar. Možete, eto i u ponedjeljak. Ajde, čekaj, Đorđe, nemojte sada da vrdate i nemojte biti stipsa. Molim, stipsa ja? To sam dočekao da mi kaže jedan Srbijanac iz Zarilja, da sam ja stipsa da kažem. Ja koji nikada tvoje dugovanja nisam spomenuo ni jednom jedinom rečju. Koja moja dugovanja? Boškić? Koja moja dugovanja? Ej, nećemo se igrati. Koja moja dugovanja? Ovo nije igra za male klince. Koja moja dugovanja? Ej, Boškić, ti si me primorao na ovo. No šta? Ovo što ću sada uraditi nije džentlmenski, ali ti si me primorao. Šta vam je to? Knjiga dugova. Knjiga dugova, sve lepo piše. Šta? 12.8.2012. godine. Boškić, kafa s mlekom. Ja platio 48,00 dinara. Pa ja sam vama 1000 kafa. 1000 sam vam platio. Šta pričate? Pa ili imaš dokaz neki? A šta je vama dokaz što ste našvrljali nešto u svesku? Šta je meni dokaz? Fiskal, ja iskupljam i šaljem na nagradnu igru. Da, fiskalni račun na kom piše ekspresna kafa sa mlekom 48 dinara. To samo ti piješ ekspresnu kafu, jel? Dobro, i šta sad? Dalje, hoćeš dalje? Baklava kod Samira. To je bio 17. Čekaj, ajde da se ne zamaramo. Ajde ovako, to sve i ovako kad saberete, tu nema ne znam ni ja šta, pošto je to možda 1 ili 2 puta. Evo vam 500 dinara. I sad smo ali ajde da krenemo i da dignemo 1500 dinara vaših. Jel okej? Može. Ajmo. Samo da upišem, da si mi vratio da kažem. Da dugove, da kažem, otpišem. Jer, što vi mladi kažete, informacija je danas vrednija od zlata, ja? Molim? A ta informacija da izlaziš sa 2 devojke, a ni jedna nije Magda,
Po mojoj skromnoj proceni, ova informacija ima vrednost od oko 4.000 dinara. Jel? Tako da, ove dve kada mi vratiš što ti dugujem, dođeš mi još 2 od toplog obroka, da bi moja usta ostala zatvorena kao u ribe. Nije valjda da biste to uradili? Možda i ne bi. Kakav narod? To su sve prazne duše koje pognutih glava lutaju ulicama ovog grada bez i zrna energije, bez i zrna poleta. I ne bi se digli, pa da mu još 5 ovakih vlada sedne na glavu. Ne bi se digli. Jer pogledajte šta nam radi i niko ništa nigdje. Pogledajte evropske narode. Za mnogo manje sitnice sve se digne, sve stane. Pogledajte Grčka, Španija, Francuska. Ma birajte sami. Nije ni bitno. Italija. Bio sam u Rimu kad su nešto digli, neki benzin ili nešto. Sve stalo. Nema gde žvake da se kupe. Ali ne, nas to ne zanima. Nema veze. Porez na plate. Tišina. Nikom ništa. Porez što imaš malo više imovine, možeš mi 2-3 stana. Ma kakav porez na plate, kakav porez na imovinu? Pa čime se ti, dečko, baviš? Šta je tebi? Pa za to, za prava radnika što je pričao Čika Đorđe. A? Pa o čemu pričate vi? Ukinuli Sulajmana! Sulajmana ukinuli! Nema već 7 dana čekam, svako večer pali, mislim možda će nadaju frekvenciju. Oni su se setili da nadaju frekvenciju. A ja, kad odem kod Žike, on još uvijek ima stari čajevec, da kažem, kad ga upali, kad krene da traži onim šrafcigerom kanale, između jednog i drugog kanala snega koliko voliš. Znači, ima frekvencija. Ma, to nije do je frekvencije. neka mutna radnja. Nije do frekvencije. Mutna radnja. Ako Amerikanci nisu umješali prst, evo, ovdje me, pljunde me. Evo, ovdje me, pljunde. Ako nisu Amerikanci umješali prst. Ako nije i CIA došla da ukine tursku seriju, ma dajte, molim vas, ajde. Kako si tako naivan? Kako si tako balavac, balavi? Pa najgore je za narod, što kaže naša izreka stara, imao seriju pa nemo. Jel to stara izreka? Jeste. Jel to stara izreka? Imao seriju pa nemo, to ti je najgore. Dok se nije završila. A i to ne bilo ko, pa nije ovo bilo koja serija, pa nije ovo neka tamo ljevac, još istorijski gdje se i nas tiče, čovječ. Tačno mu odsječeš korijen i narod je bez glave. Naravno, pa šta misliš, pa naravno. I to sad u ovom momentu. U ovom momentu kad se sve klima. Ali vidi da ti kažem, neko će odgovarati. Pred Narodnim sudom, koji je najoštriji sud, neko će odgovarati. Nema milosti. Meni sada ukinu seriju. Ne, vi ste ovdje starosjedili, tačno to nema teža obitnosti. Samo u svoju kuću. Dobre. Ali što mene najgore u ovoj ravnici, razumiješ, i ovi neki naši ljudi, da kažem, počeli da poprime. Valjda je to... Dobro, šta je s Danetom? Šta je s Danetom? Pa ovo... Šta je s Danetom? Nije Danet, Dane se zove. Otkud ti znaš kako se zove kad nisam ni rekao kako? Ti provociraš nešto? Pa rizikovo sam, ili Danijel i ja, imam 50% šanse. Šalim se. A jel tako? Ali ti ga šuknu. Spucam šakom, bit će tebi 50% šanse dalje lijeva i 50% šanse dalje desna. Bro, šta sad odmah? Ajde, šta si izbezobrazio, balavo, cijelo balavo. Ti si našao meni pričat. Istresajte se kući malo. Nemoj biti odmah raspoložen za destrukciju. Ajde, šta kaže Dante? Šta ga muči? Šta kaže Dante? Ma, vakcina, brate mili. Kakva vakcina? Vakcina ga muči, čovječe dragi. Pa vakcina, evo kaže, donijeli novi zakon, kaže kažnjavat će se ako se ne vakciniše od 20.000 dinara do 50.000 dinara će... Pa znam misli da ja moram plaćati toliko, pa ubij me bolje čovječe s ovim kreditom. Na nos bi mi izašao. Na nos. Ode odvede da ti vakciniše i ništa, eto. I ne plati. Ti normalno. Eto, jednostavno. Ti normalan, naivčina jedna balava. Pa znaš ti šta sve trpaju tamo unutra? Bog, dragi, zna, to oni samo govore. Šta je? Samo ti kažu, to je zato, a pitanje je veliko da li je zato. Fibromicid, a ono žive bakterije. Ajde, pa Dane, ja se znamo, čovječ, od kad smo bili ovoliki hlapci mali, razumiješ, odrasli zajedno, sve, nikad nam ništa nije bilo. I šta nam fali na kraju? Šta nama fali? Dobro, evo, ja sam primio sve vakcine i šta meni fali? Dragane, dozvoli. Šta? Dosta toga. Pod jedan, ti si dole svezan. Može biti da je to, kad si bio beba, tad si dobio
a može biti da je zbog Dovoljno da je pomjerio, doktor. On ima, da kažem, podeljeno on ništa ne sluša šta se njemu govori. Ne može on dugo. Ne može, jer on ni jedan predmet do sad nije rešio. Pored njega mogu da prolaze stotine kurotresini Janki, pored njega može da prolazi stotine kornjača Radeta. Neće se on prihvatiti nijednog, jer je to za njega, Dragane, špansko selo. Dakle, to je možda zbog one koju si dobio u pračkolskoj ustanovi. Tako je. I vidi, tek će se utvrditi šta ti fali od žive bakterije. Tako je. Tek će se utvrditi. Tako je. Jer kod njega se to izgleda nije dobro. Pa dovoljno da doktor, da nije da mu malo se skreznula ruka, da to ode neđe gdje ne treba. Razumiješ? Kaki, koja, čovječe. Pa ja se ne bi vakcinisao. Da mi sad tas prepiše garsonjeru, ne bi se vakcinisao. Normalno. Samo bijeli luk, to ti ja potvrđujem i potpisujem. Samo bijeli luk. Ja mojoj djeci. Svima po 4-5 češnjića bijelog luka i udri, nema bolesti. Ne, vi kao da ste rođeni u srednjem veku u nekoj zabiti, majke. U kojem srednjem vijeku, sunce ti jebem? U kojem srednjem vijeku, čovječ? Šta ti radiš za farmaceutsku industriju? Ne radim ja radim ovdje gdje radim, nego lupetate. Može to lupetati? Od 2014. je, pogledajte. A kakva vakcina, nema ništa bolje od prirode. Rakija, bijeli luk, slana, neće ti bolest prići. Imaš ti sreće, te nisi dobio vakcinu. Mene su kao malog uhvatili, da kažem. Ja kad sam čuo, ja u ambar sakrio se ispod jedne slike velike što je bila Kadide Šilovička, tražili me 3 dana i 3 noći. Kao Gestapo da je išao. Ona uzela one njene, kako se zovu, nemačke, one kerove što liče na vuka. Ovčare nemačke i s njima tražila me po ambaru. I ja sam sam zbog gladi izišao da se predam i onda su me spakovali. Ja na lakso bio. I sad ti meni reci, jel to? Vi ste hipohondri obični. Znači, vakcina, ja mislim da može, ajde, okej, nosi neke rizike. Najverovatnije nosi. Nikad ništa nije savršeno i ne može da se napravi jedna da za svako telo bude potpuno isto. Ali vi morate shvatiti, pa su ljudi pre 200 godina živjeli 40 godina. Pa zato što napreduje medicina. Pa bilo je rakije i slanine i pre 300 godina, pa nisu mogli dobaciti do 50. Pa ko kaže da nisu? Ti si se razvio, ti si baš razvio. Pa nije si napredovao, bar ti si znak da je čovjek napredovao. Ako si ti bolje... Uzmi voće, uzmi mango, uzmi passion fruit, idi u Beočin da ti daju voća. Nemoj s nama tako da razgovaraš u Beočin. Šta vam je? Pa za Kertridž ovo nije... Čekaj, Đorđe. Dragane!